ljudima, domtira montažne kuće, jako zadovoljno što ima ovakvih projekata kao što je ova škola u Staničenju. Ulazimo u dosta nezgodne vremenske uslove kao što je sneg i kiša, ali mi ćemo se truditi da završimo objekat u tom nekom predviđenom roku do 30 dana i ja se iskreno nadam da će deca od februara mjeseca moći da već koriste školu kao novi prostor za učenje.